zainteresovanosti građana za posetu predsednika Putina Srbiji govori ne samo podatak o procenama broja prisutnih u Beogradu, nego i upravo pristigli podaci o gledanosti televizije. RTS je juče prenosio dešavanja na svakoj tački posete i gledalo nas je 26,5% televizijske publike, dakle otprilike svaki četvrti gledalac. Prva naredna televizija sa nacionalnom pokrivenošću imala je skoro 6% manju gledanost i hvala vam na poverenje. A poseta Vladimira Putina obeležila je celu nedelju, osim važnosti za nas, nije zanemarljiva ni za stabilnost regiona. Sa druge strane, i geostrateške pozicije Srbije mogu da budu promenjene. O odnosima Srbije i Rusije, kroz istoriju, kao i značaju podrške Rusije, razgovaramo ovog jutra sa istoričarem Predragom Markovićem. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Koliki je značaj imala ova poseta predsednika Putina, četvrta po redu Srbije? Ona ima vrlo veliki značaj. Prvo, ima to pomeranje ka ulaganju u zajedničku budućnost, znači nisu više samo gas, energetika, nego su kompjuteri, nuklearna energija, znači ono što je najdragocenije za budućnost su obrazovanje, visoke tehnologije i Rusi su pokazali spremnost da tu zajedno sa nama korače kod toj budućnosti. Drugo, ta poseta je u jednom važnom momentu i za Rusiju, ne samo za nas. Mi smo poslednji verni saveznik Rusije i Banja Luka. Znači, jedine dve prestonice gde ljudi iskreno vole Putina i Rusiju, možda Sofija, ali oni se kriju. Ne smiju baš da se tako istrče ispok su članica i NATO pakta Evropske unije. Ali gde ih otvoreno, iskreno vole i bez prisile i bez su Beograd i Banja Luka. Pa i mimo prisile. Ne, naravno. Znači, drugo je ono bilo u doba Sovjetskog saveza i Varšavskog pakta, znači, ljubav, to se vidi na vašarima, znači, na vašarima imate na tezgama Čiča Dražo, Tita, Teslu, Đoković i Putina, to su otprilike likovi na majicama. Da li ste pratili izveštavanje svetskih medija, kako svet, kako Evropa reaguje na ovu posetu, da li mislite da u tom kontekstu može da dođe do nekih promjena pozicije Srbije? Pa, neka znaju da imamo nekog druga. Znači, dobro je u svim pregovorima, pa kada je pitao Evropska unija, da vide da baš niste na kolenima, da ih molite, daj, pustite nas. Znači, važno je da znaju da mi imamo nekog zaštitnika među velikim silama, tako da... Da li ste zbog toga rekli da će 21. vek biti vek rusofilije među Srbima i juče su vas citirali i debatovali upravo ovo? Pa, nikada nije spontano bila veća rusofilija nego u 21. veku. Mi u Titovo doba, ona je bila malo, nije bila potiskivena, ali nije se toliko insistirala na njoj. Bila je kratka rusofilija posle Drugog svjetskog rata koja je završena 1948. A mi sada, od dolaska Putina, znači na samom početku 21. veka, imamo spontani uzlet ljubavi ka Rusiji u svim slojima društva, u svim političkim opcijama. Recimo, imate jednu neobičnu sliku juče, ljudi su držali Dražu Mihajlovića i pozdrav Putinu, što bi pre nekoliko decenija bilo nezamislio, ali to se spojilo u njihovoj glavi. Znači, rusofilija je zajednički imenitelj onih Srba koji nose Dražinu sliku i oni koji nose Titovu sliku. Kada se govorilo o značaju jučerašnje posete, nekako u prvom planu je naravno bilo pitanje rešavanja kosovskog problema i čekala se i izjava i reakcija i da se oceni da li došlo do neke promene stava. Sa druge strane, kao jedna od važnih tema, ističe se i takozvani ekonomski paket, odnosno niz sporazuma koji su potpisani, niz progovora o budućoj saradnji, pa u prvom redu, jeli, Turski tok o kom smo govorili, koji ste spomenuli, dakle, razgovor o gasu i o razvoju mreže, zatim modernizacija železnice, izrada dispečerskog centra, rekonstrukcija hidroelektrane Đerdap. Gde vi u svemu tome vidite najveći značaj tih praktičnih, primenjivih dogovora? Pa ne može se, to su toliko važne stvari da je teško izdvojiti od energetike do ovih tehnoloških stvari. Naravno, Turski tok je nešto što nekad se zvalo Južni tok, pa je prekinuto, ali tu velika, to je naravno simbolički važna stvar i da snabdevanje dela Evrope gasom ide preko naše zemlje, ali prosto toliko je sada saradnja intenzivirana
da je teško naći neko polje gde ona nije dobra. S obzirom na ovo što je rekla i Dragana, svi mnogo očekuju od Rusije po pitanju Kosova kada je reč o rešenju šta će biti i šta mi možemo da uradimo, šta je ono što realno mi možemo da očekujemo od Moskve, osim podrške u međunarodnim institucijama? Podrška, znači kad kažete osim podrške, to nije malo. Znači mi imamo jednu silu koja kaže šta god Srbija odluči, mi ćemo je podržati. Znači ta bezrezerna podrška je toliko velika stvar. Znači naravno da ono što možemo da očekujemo da se format pregovora premesti iz Brisela, da se vrate Ujedinjene nacije i da u pregovore budu uključeni svakako Rusija, možda i Kina. I onda, ako imamo dva prijatelja u tim velikim silama, među tim velikim silama koje pregovaraju o budućnosti odnosa Srbije i Albanaca, sigurno će to biti bolje. Da li onda anticipirate i promenu stava Sjedinjenih država, koje smo možda mogli i da vidimo u prethodnim danima, s obzirom na to da se na drugačiji način govorilo o problemu sa taksama? Pa možda ste videli, danas mnogi članci citiraju iz New York Timesa članak koji se zove Zapadni svet bez kormilara. Sjedinjene države su sad jednom tako neobičnom stanju haosa, da mi ne znamo uopšte više ko donosi odluke. Znači, što se tiče SAD, mi moramo da sačekamo da se smiri situacija, prvo da vidimo ko uopšte vodi politiku u SAD. Znači, evo sad je Trump pod velikim pritiskom, da li je radio za Putina, da nije znao, da li je znao onda... Videli smo njihov srdačan i pozdrav u Parizu. Ne, i u Helsinkiju i tako dalje. Onda imate... To što preti izlaskom iz NATO pakta, znači čovek je, em liči na Denisa Ragolana, em s onom frizurom, em je stvarno napast jedna, tako da, ali dobro, naravno... Nije to jedini pakt iz kog prete da će izaći? Ne, nama je makar i to kurtozno pismo koje je poslao o tome da će podržati sporazum Albanaca i Srba, to znači, to nije malo. I ova sada pretnja američke administracije Prištine, ali pitanje je šta praktično, ko je tu u Americi ko može da sprovodi neku politiku, jer Amerika sad zapravo nema spoljnu politiku. Moramo sad čekamo da vidimo možda čak i tek 2021. kad bude nova administracija. Da li mislite onda da je tako daleko i promjena stava o kosovskom pitanju i finalizacija dijaloga? Toliko dugotrajan problem. Znači da dve godine kud smo toliko čekali godinu. Znači sigurno do jeseni 19. se neće dešavati ništa bitno jer Evropska unija rasulo sad zbog Brexita i zbog izbora za parlament. Onda će ko zna kako će izgledati taj novi Evropski parlament u maju. Tako da, znači, sad nema ni smisla pregovarati s ovim ljudima koji nikog više, Nogerini i ostali, koji nikog više ne zastupaju. Oni nemaju više mandat. Kada tako predstavite situaciju u svetskoj, odnosno evropskoj politici, onda je pitanje šta očekivati u našem kontekstu i da li se nadati nekakvom pomoku i rešenju u bliskoj budućnosti? Pa naše je da budemo najspremnije moguće. Znači, naša država je stvarno spremna i dobro se suočava sa ovim velikim iskušenjima. Znači, mi moramo da budemo najspremniji mogući, a i da čekamo prvu povoljnu priliku da proširimo prostor za nas. Markoviću, hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala vam.